To je čist populizam i ništa drugo. Mi smo videli čitave nizove takvih raznoraznih populizama usmerenih na najsiromašniji deo stanovništva, pa i ne na najsiromašniji, nego gledano i uopšteno, setite se onih 100 evra podeljenih, gde je 600 miliona evra praktično bačeno niz vetar, iz najpopulističkih razloga, dakle, bez ikakvog naročitog efekta. Međutim, očigledno, vlast ne prestaje sa populističkim merama, izbori se bliže i što su izbori bliže, to su banalnosti njihovog populizma sve gori i gori.